Ja, sad ćemo zamijeniti da imaš boje drugi. Evo, još jedan. Pa neka je, ali tebe voli. Voliš li ove boje? Ha? Je lijepa boja? Jes. Hoćemo promijeniti jedan. Aj, aj da zamijenimo drugi. E, želim. Sad ćemo zamijeniti. Ogat novi. O. Neka, ide ovoj malo. Ide malo ovoj. Ha? Ovoj. Ovoj. Dobri, jedan na drugi. Jedan na drugi. Ali nemoj jedan na drugi puno, bit će ti vrućo. Bit će ti vrućo. Čovoj. Hajde obuz kad hoćeš. Hajde kad hoćeš, evo ti uđem do. Evo. I evo ti. Evo ti suknja. Vidiš? Neno. Evo i suknja. Slušaj, pare, slobom, to se lijepo modeno. I evo bordo marama. Vidiš? Evo modeno. Vidiš? Vidiš da se te nisam prevarala? Ne. Nis. Dobro je. Pa jedi. Evo, voliš li dinju? Voliš li ovu da jediš? Voliš? Eto, posle će tad za nas i da jediš. Evo ti krastavo, to je paradajza. E, jovu. Evo i soka. Imao svašta, evo. Evo, i kahve, i soka. Evo ti pekmeš što ti voliš. Ja, džem, džem. Evo. Eto, evo ovu adra ostavite, evo ti ove suđuki. Ovo je adra za tebe. To je za tebe. Evo i kahve. Evo dinje. Evo, sada jediš. Što ne možeš sad? Aj malo, jedno, da probaj. Ajde probaj jedno. Merko, lijepo. Gdje ovdje stavimo pa poslije jed, hajde. Evo ovdje. Jed, samo jed da ne budeš mršava. Dobra je ona lica. Dobro, dobro. Kako je bila? Ona li bi bila mršava, dok je bila mlađa? Sad, kako li priča se. Pa sam... Cijelo kako na telefon priča, kame? Ja, to je sve bila. Ja. Ja sam te poslala snimaš, je pitala poslije telefon. Plačeš. Ne plače. Plačem ja. Nemoj ni ti da plačeš. Nemoj. A što plačeš? Jesi mene bila poželila? Ha? Jesi li? Ja vidiš lijepo. De? Ne ti on. Vidiš da sam neće. Ja. Godi pa nije probala, mislim. Lijed. Da budeš debela. Radim, moram ići na posao, radim. Ja.
Jo. Jo, došla samo tebe da obiđe malo. Hvala ti. Ja. Kad dalje služi, suvarim. O, mi ni tebi, Nino. Doći opet tebi. Ako Bog da. Ako Bog da. Je. Imaš li želju nešto da ti kupim? Šta hoćeš da ti kupim? Neću ništa. Dobro. Hajde da te poljubim malo. Hajde da te zagrlim, te ljubim malo. Hajde. Pa nemoj plakati. A što plačeš? Što plačeš? To je samo. Žao je kad ona voli kad je to duđe da pregovore s njim. Šefe, voli te 5 minuta. Pa moram ići na posu. Juhu, tebe lijep. Kad ćeš opet doći? Doću opet, brzo. Nemoj da plačeš, nemoj da uđe, nemoj plakati. Nemoj. Evo, vidiš. Ovo vidiš, gledaš u ovo. I... Mršava. Nisi mršava, dobro je. Samo jed. Jed samo. I evo ti ovdje mijenjaj. Evo, oblači džemper. Evo ti suknja. Evo i... Plati. Nećeš plot, a? Ne. Nećeš. Služi toga mi. Amin i tebi isto, ako Bog da. Amin i no i tebi, ako Bog da. Da sam živa i zdrava, još dosta godina se naživiš u ovakoj svojoj sad lijepoj kući. Nema više bubo da te ujedaj. Eto. Hajde, Allah ima onet. Ne žao. Pa moram ići, radim. Na poslu. Na posao moram ići da radim. Aha. Ja. Doći opet. Eto. Oh. Ne. Ja. Hajde. Allah ima one. I dite. Nima šta. Ne boli me. Ništa. Da si nama živa i zdrava. Nemoj plaka. Doći opet. Nemoj. Hajde. Allah ima one.